Kad god izađemo sa šetama plažom, uvek se nešto dešava. Evo, ovo je bio jedan policijski trening. Da li su ovo sve regruti, klinci koji treba da budu u policiji ili su već primjeni u policiju, nema pojma, ali uglavnom oni su ovde trčali i pratilo ih je puno policijskih kola, što je vrlo interesantno. Ne znam koja je svrha svega ovoga, da li je to samo stvarno regularan trening ili je to neko pokazivanje ili to promocija, pošto u principu policija uvek ima otvoreno za radno mesto, malo ko hoće tu da se prijavi, ali taj posao nije uopšte naivan u Americi, bez obzira što su na televiziji veoma često prikazani primjeri da je policija jako brutalna prema crncima ili kriminalcima ili ne znam više kome, ali sve u svemu i oni imaju zaista jako velika iskušenja sa veoma nezgodnim situacijama. Evo ovde je jedna prva nezgodna situacija gde je jedna policajka pratila ove trkače i verovatno išla polako, pa se u jednom momentu zaglavila na pesku. Još ne vidite taj auto, ali taj auto stoji tamo iza zaglavljen i tu su neke kolege stale pokušale da je pomogu da izađe s tog peska, ali šta je bilo, nemam pojma. Znači, Amerika je zemlja koja mnogo puno para troši za vojsku i za policiju. Za vojsku znamo zašto se to radi, a za policiju zato što ima jako puno problema i u samoj Americi. U zadnje vreme posebno svako jutro kad se gleda onaj jutarnji program na regularnim televizijama se vidi, sada je u modi obijanje kuća i stanova. Obijanjem kuća i stanova i krađe, a pre toga su bile krađe po prodavnicama, okolima da ne pričamo, mislim, ja tri puta su me zadnjih godina i po dana opljačkali i nije to ništa čudno. Evo danas sad malo pročitam neke vesti da je guverner Newsom, kalifornijski guverner, potpisao zakon da se sklone homelessi sa ulicama, da se to totalno zabranjeni, jer to je toliko uzelo maha da to više nije bilo normalno. Mislim, ljudi spavaju na svakom ćošku, da li spavaju što stvarno nemaju gde, ili je to neki obes, ili je to, u svakom slučaju, ti ljudi koje se ja viđam stalno imaju definitivno neke mentalne ili probleme sa drogom, sa narkoticima. Ovo ovde je bila priprema za onaj triatlon koji je bio, ljudi se one kupaju na plaži i sad je voda prijatna, jedino što ja nešto nisam baš nešto ljubitelj ovog deo okeana, jer kad pogledate ovde iza se nalazi teritorija gde ima oko 13 miliona ljudi koji tu žive i spava i većina tih otpadnih voda završi u okeanu, tako da koliko je ova plaža prijatna ili lepa za kupanje, to je diskutabilno. Za sad se nisam kupao, čekam mesec dana pa da odem do Floride, tamo gde ja idem na kupanje, nema ni jedna kuća u blizini i to je to. Inače, ovih dana je, kažem, mnogo tih nekih masivnih vežba, trkanja na plaži. Ovo je isto jedna grupa od nekoliko stotina koji je ona tu prolazila, da li su to u pitanju škole ili tu bio neki klub, ne znam stvarno, ali u momentu sam se nasmio i teo sam da stavim naslov na videu, kao eto, počelo je masovno bežanje iz Kalifornije i možda iz nekih delova Amerike. Evo vidite koliko je to ljudi koji tu trči. Da bežanje iz Kalifornije ima, mnoge kompanije napuštaju Kaliforniju, prvo zbog velikih poreza, a drugo zbog nekih tih zaista čudnih zakona o nekakvoj rodnoj ravnopravnosti, o mogućnosti da tvoje rođeno dete može sutra da se izjasni kao da je drugi pol i ti ne možeš ništa da uradiš po tom pitanju. Jedan od ljudi koji je zbog toga rešio da napusti kompaniju je i Elon Musk, ne kompaniju nego Kaliforniju, Elon Musk sa svojom SpaceX kompanijom, koja ima zaista jako puno zaposlenih ovde u Hatternu gradu. Veoma često sam ja prolazio pored te njegove kompanije. On je sa Teslom, ja mislim, otišao već odavno, tako da će Texas imati velike dobiti od svega toga, a Kalifornija da li će imati gubitak ili ne, ne znam. Neki su se već izjasnili
od strane države kao ne, Kalifornija neće ništa gubiti zbog toga, Kalifornija će dalje biti imati prihode od svega toga, mada pitanje to veliko, jer jedna od najjačih kompanija u Kaliforniji koja je Apple, najmanje plaća porez u Americi. Oni su registrovali svoju kompaniju negde u Irskoj i tamo je ta kao glavna kompanija. I sad ova kompanija iz Amerike, Apple, mora toj kompaniji u Irskoj da plaća za patente koje su oni napravili, koji se koriste. Tako da je to neka vrsta pranja para i neko muljanje debelo. Ali iz iskustva od ranije znam da nekoliko tih najvećih američkih kompanija ne plaća nikakav porez. Jedna od njih je i taj General Electric, koji jedan prijatelj koji radio tamo kaže, ne, moja kompanija nikad nije platila nijedan porez na dobitu. Uglavnom plaćaju radnici, a sad to su kompanije koje zapošljavaju jako puno ljudi. Ovde na ovom mestu uglavnom su ti oni windsurferi, međutim sada pošto kažu da vetar nije baš najbolji za taj windsurfing, oni, evo, pojavile su se ove električne daske, vidim da ih imaju u Beogradu, da ih neki voze po Savi, ima svega svuda, koliko god želiš. A i ovo je do sada bogato u Americi i Kaliforniji. Ovo je jedan deo plaže koji se nalazi u jednom kraju. Znači Long Beach, tamo gde sam ja, i ovo ovde, recimo ovo je udaljeno možda jedno 4 milje od moje kuće. Nameravam ja i supruga da sledeću put kad se budemo šetali krenemo tu varijantu od 4 milje. A ovo je traktor koji presejava ovaj pesak. Bez obzira što je Amerika zemlja u kojoj se navodno vodi računa o tom bacanju smeća, baca se smeće i ovde, kao i u Srbiji, kao i drugim krajima sveta, ali ovde se to kao čisti. E sad, gradovi i mesta koje imaju dovoljno para, koje plaćaju dobar porez, imaju ovakav traktor koji prođe po ovom pesku, preseka i višak, evo ovaj fini čovjek se javlja, višak ostavi u ovom kamionu, tako da, evo vidite kako iza njega izlazi relativno čista zemlja, čist pesak. Koliko duboko on zagrabi ovde ne znam, ali definitivno je mnogo mehanizacije ima na ovoj plaži koja služi da i presejava pesak, a i kasnije kada se najavi neka opasnost za velike talase, pošto tu ima kuća, drveni kuća, vidjet ćete sad kako te kuće izgledaju, sve se one bukvalno drveta. Ja mislim kad bi se jedna zapalila, da bi sve do jedne izgorele. Koliko su ove, uglavnom drvene. Ima par novih koje su iz polja obložene sa malterom ili sa ciglom, ali dobar deo njih kuća je totalno obloženo drveta i ovaj ovo šetalište koje je od basamaka od ovih napravljeno, ne daj Bože da se to zapali, kažem, ceo ovaj kraj bi zgorelo, a ovde nema kuće koja nije od najmanje 5-6, pa možda i 3-4 miliona dolara. Jer lokacija je nešto što najviše košta na svetu. Neke lokacije se kupe i plate se debile pare, a neke se dobiju besplatno, kao što je to u Beogradu, kao što je ta arapska firma dobila Beograd na vodi da gradi na najskuplji lokaciji u Beogradu za potpuno besplatne pare. Verovatno, tako sam bar čuo, možda je neko čuo neku drugu informaciju, možda grešim, ja se izvinjam ako grešim, ali sad u svakom slučaju taj Beograd na vodi je zaista lep i reprezentativan. I ono što mi je jedan prijatelj, postavit ću jedan video koji sam snimio dok sam bio u Srbiji sa mojim prijateljem koji je živeo u Čikagu i živeo on i dalje u Čikagu, ali eto, kupio taj neki stan u Beogradu na vodi i namerava tu da provodi svoje penzionerske dane, što ja isto nameravam da provodim svoje penzionerske dane u Srbiji. Ove godine sam trebao da ostanem 2,5 meseca, ali zbog zdravstvenih problema morao sam se vratim. Tako da uskoro očekujem i rešavanje tog problema ovde u Americi. Nadam se da će to proći kako treba i da ćemo se družiti i dalje, jer ne bi valjalo da se to nešto iskomplikuje pa da bude malo duže. Evo, možete zamisliti koliko koštaju stanovi u ovoj zgradi, da li je to stambena zgrada ili je to neko napravio samo za rentanje, ne znam, ali u celom ovom kompleksu prošli smo i pored jedne veoma stare kuće gde ima jedno 4-5 apartmana, ali
koji su sigurno rentani za jako, jako dobre pare, jer kao što rekao, lokacija je ovdje super. Inače, ovdje danas bilo dosta hladno.